Put do finala pratite kroz lutajuću kameru, a imamo i kapetana na tu zvezdograndovsku ladju. A kapetane, hoćeš li i dalje biti ko saobraćeni znak ili ćeš počet džuskat? Vidjet ćemo nešto, može ovako, kao nešto. E, nikad poznati baletan od tebe poput Dragana Kojića Kebe. E, kapetane, a kakvi su prihodi na tezgama? Neći su manji, neći veći. Nadam se da i dalje govorimo o prihodima, nego jel bi beži zemlje? Ne bi mrdao. Gdje sam, tu sam. Otišao bi ti u Švedsku, akcioni filmovi, švedski stolovi, švedske šveđanke. Nikad se ne zna. A jel bi zarađivao na neki drugi način kad bi morao? Na pošten način, da. Što da ne, svima i nekoga ko im pomogne. Nego odgovarate uvek sažeto, pametujte malo bre, da se vidi bosanska raskoš. Pa nema potrebe, ja nisam osoba koja će da filozofiram, da vi ništa ne skužite, nego daj nešto konkretno da kažem, da svi shvate i koji gledaju. A sad nas razume. Mada ko bude ovo gledao, neće ništa da shvati. Eto, vidiš da ti jezik brži od pameti. Nego imaš li ti neke velike snove? Pa snovi su mi da napravim jednu veliku karijeru, prije, mislim, poslije da budem zdrav, živ, da ostarim zajedno sa svojom suprugom, djetetom. To je bre naučna fantastika, ne snovi. Ali zato lepotice iz snova su sve u grandu. Hvala. Ma mislili smo na Antoniju Čerkez. Žalimo se, zna se da je izbor za Miso obesmišljen od kad Sale bira pevačice za Zvezde Granda. Nego gde ti je Beta? Obukli smo je. Nego, kakvi su tvoji najljepši snovi? Da budem bar u finalu. Skromnosti bivša vrlino. Ništa više. Dovoljno. Pa finale je tek početak, a posle nije baš kao u snovima, sem kad lepe bakšiše. Da, nego šta će biti ako večeras ispadneš? Ajoj, nemoj me to pitat prije nego ću nastupat. Nego, kako bi iskoristila vreme da si besmrtna? Kako bi iskoristila da što više vremena provedam sa svojom obitelji? Pa šta sad toliko radiš od ranog jutra? Pa ništa, na kafu idem u kafić pored ureda i to je to, ali jutro mi je uvijek aktivno. Od higijene, šminkanja, oblačenja, vrtić, djevojčica, dječak, škola i tako dalje. Kako god okreneš, svi mi koji imamo decu smo ponavljači što se tiče škole. A znam da se dame ne pitaju za godine, ali ja nisam džetlumen pa ću te pitati. Onaj broj tamo koji uvijek piše Nikolina Perković. Jako sam zadovoljna sa svojim brojem i sa svojim izgledom za taj broj. I vi ste se promenile, šta ste danas? Jeste, danas sam sirena. Kamionđije definitivno žude da imaju ovakvu sirenu. A šta si ti? Ja sam Zvezda. Ma ja sam grobar, ali naglo menja mišljenje o Zvezdi. E, imamo nešto zajedničko, obožavamo miniće. Ovo mi je komfort zona i baš mi je super. Koliko je nama super, nemoj džaba da trošiš reči i da pitaš. Joj, ne smijem i da kažem šta mi sad pada na pamet. Kaži. Pa jesi li sirena za fap ili... Tipično bosanski, malo, a glupo. Nego imaš li želja za budućnost? Pa dobro, naravno, mislim svako živ ima. Ajde, sireno, pomozi joj. U kom smislu pomoći? Pa da se seti svojih želja. A pomažeš li ono usta na usta? Onda da. Svakom je potrebno pomoć. Slažemo se. Apsolutno. Joj, što mi ponestaje vazduha. Joj, malo mi se manta. Pomagajte. Ajde, malo. Ih, dok se vi smete, 100 puta bismo vidjeli Svetoga Petra. Pa kako vidite i procenjujete kome je loše ako folira. Stavim naučare. Da bi došlo do toalete jer mi dioptrija -5 iako sam čorava, da se razumemo. Sada imam sočiva, ali nisu boje nego su providne. Aha, ti si ćorava sirena, kreneš u more, a skočiš u moravu. kako tako ćorava vidiš lepotu u ljudima? Maštaš ili? Pa ne, smatram da ne treba maštati o tome i sad. Treba pronaći u svakom koji je tu pored tebe nešto pozitivno, lepo i težiti ka tim dobrim ljudima pored, jel? Pa eto, mi težili da od sirene pored dobijemo pomoć, ali džaba. A nego, šta vi iz podvodnog sveta kontate? Šta bi se mogle promeniti na sebi? Možda bi šiške, vidi kako je dobro stoje šiške. Možda pa dobro, ne bi bilo loše, ne znam da, promene, kako bi da, meni stajalo. Možeš za malo promjenu. Možeš. O, gdje si, pandurče? Jesi li ponovo raskrsnicu dostaneš u kondiciji? Pandurče, dobio sam i nadimak, jo, majko, mila osoba. Vidi kako odmah zna gdje su dozvole i saobraćajne. Ne gledaj, dok kad nam je registrovan mikrofon, odmah će na apse. Nećemo, kakav je hapšenje, mene hapse. Gdje će tebe kad ti u ličnoj karti piše i zanimanje? A kakav si ti što se snova tiče, jel stremiš da ostaneš običan pandur ili neki foteljaš?
nisam baš skroman što se snova tiče. Ne znam, neostvareni san mi je da napunim neki stadion. Pa možeš i sada ga napuniš, zoveš za goste Čolu i Cecu i rešen problem. Do sad sam sve radio sam, a vjerovatno bih prihvatio. Nego kada bi bio besmrtan, šta bi radio? Kada bih bio besmrtan, radio bih da postanem neki milioner, milijarder i da od tih para nahranim sve gladne i žedne u svijetu, eto, od prilike. I da zavlada neki mir, konačno. Prisustvovali ste transformaciji Pandura u manekenku. A ovaj bučni aplauz znači da počinje nova bitka za Zvezde Granda. Što volim ovaj model klime. Jel mi ideja je? Ma jok, sve mi ideja je. Ali zato mi imamo jednog takmičara u slobodno vreme i legendu koji zna da uživa u lepoti življenja. Vidite u kakvom sam ja okruženju najljepše cure u Grandu. Ej, da si normalan, poludio bi od ovolike lepote. Na uhu mi pjevajte. Buda pest, svetske menice, nim činicama takni me, makni me, ne dostižimo. Nekome se ovdje na telefon. Sigurno onaj dosadni answer. A kako je tebi bez onakve podrške izaći pred Lutoviću kameru? Pa dobro, nije lako davati intervju Lutovićoj kameri. A još teže je to sve odgledati. Ali bar se svi dobro zabavimo. Uvijek me nasmete i uvijek mi je zanimljivo. Ma to nam je i misija već 15 godina. Kako si reagovao na početku? Nemoj da me zanimljivo. Nego bio si večera sjajan, ali ipak bilo mucho gusto. Hvala, pa bilo je stvarno teško. Da nisi pod uticajem neke teretanske magije kad ti je vazda teško. Nisu to magije, to je samo oslobođena energija u trenutku. Znaš, ono kao, pa i ekrani pucaju, sve pucaju. Aha, tebe ne smemo da gledamo na skupim televizorima. Hvala na upozorenju, a imaš li ti nekih snova, ciljeva u budućnosti, sem da nosiš ta smešna odela? Pa imam, naravno, pa kako ne. A ima li u tim snovima i neka žemska, bre? Čovek, u suštini, je društveno biće. Kad bi delio komplemente damama, koliko znaš da filozofiraš, gde bi ti bio kraj? E, ajmo mi na poslovne snove. Da postanem... izvođač koji ima vlastite pesme, koji ima albume i koji uživa u poslu koji radi. Lepo, a kad bi bio besprtan, šta bi radio? Ne bi ništa radio. Pa koliko bi odmarao? Pa, bar 100 godina sigurno. A mi bismo 99 godina uživali u pogledu na Antoniju Čerkez. A godinu dana patili što nije naša. Jesmo tako u mogućnosti. Znači, moram malo, vratite mi energiju, znači, ispijena sam to da. Šta kukaš na energiju, a dobila dopunu životne baterije u vidu svih 6 glasova? Svih 6, raduje me što idemo odmah kući. Ma najvažnije je da ti nama blistaš ko zvezda, kući ili u finalu, sve je. Nekad se trudim listat, evo, majke mi, ali znaš šta, nekad... A imaš li ti nekih snova? Da ljudi svi pjevaju moju pjesmu, da se zna ta pjesma, da se kaže, a to pjeva Antonija, to pjeva Čerkez i tako, evo, to mi je, ajmo reći, u karijeri san. Jel guraš sama ili imaš neku pomoć? Rijetko ko će ti iskreno pomoći. Ma kapiram, nas kad vide, a naročito čuju, odmah kažu, nema za vas pomoći. Nego, kako bi ti ubijala vreme kad bi bila besmrtna? A joj, pitanja, znači... Ubila bi pre sebe nego vreme, ali džaba kad si besmrtna. Sigurno bi otišla u Afriku, recimo, pokušala možda tamo nešto promijeniti. Možda da toj djeci priliku da, ne znam, pjevaju, da... E, ne peva se na prazan stomak. E, a imaš još nekih snova? Jaka karak... Jaka žena koja ima karakter. Lele, i nas si uspjela da postidiš. I koja doista ima osobu koja je... stavlja iznad svih, eto. Jer bi bila moja žena? Ne, ja bi bila Angelina Jolie. Ne, biram. A šta to treba tačno da znači? Da ćeš po tim Afrikama da usvojiš crnče? I generalno kako se sve stvari u filmu oko nje vrte. Znači da ukinemo planete i sunce, da se sve vrti oko Antonije Čerkez. Već samo čujem, ah, želi da se sve vrti oko tebe. A kako postupaš sa onima koji te vole? Ona do kojeg ti je stalo i dok će ti mišljenja ti je stalo, jednostavno ti...
udaviti ga, je. Imaš vrlo neobična, ali praktična rešenja. Šta god da piješ, preporuči Leba ti, izgleda da super deluje. Ne pijem kao. Kakva bi tek bila kad bi pila, ja. A postoje li posao koji nikad ne bi radila u životu? Pa sigurno da postoje, ali sad... Pa rekla je da ne pije, a i to zna da bude golem posao. I bolan, naročito kad se vrneš kući. Dobro, sem pijenja, jel se ne bi bavila još nečim? Prala prozore po onim visokim zgradama. Ma da, samo bi Spider-Manu i Supermanu otimala bakšiš. Znači, ne bi pevala ni operu, jer ta reč u sebi ima značenje nekog pranja. Svi mi se glupiramo, ali sad da nešto... Izvodim neke operne ove gaže, nisam. E, a zamisli svrha zgrade, pevaš operu, a ovi što te gađaju paradajzom i jajima ne mogu da dobace. Kako uživam cijel. A dobro, pjevam ja daleko od toga, pjevam, samo ja mislim da sam svojima dozlogrla više, znači, okupirajući kuću, ne smete proći, ja vam snimajući, tako dalje. Šta si ti ubledeo ko da si nastupao u pekari? Pa kad su me našminkali ko ženu. A kad smo ko žena, jesu li ti se ispunile nade? Pa ja sam se nadao šestici iskreno, ali imao sam neke osjećaje da neću proći direktno. Kad smo kod žena, dobre su i petice. I šta na kraju bi? Postavilo se da je bio dobar osjećaj. Idemo u kladionicu dok si još u tom fazonu. E, a ko te koči od žiraneta? Marija mislim da ne voli tu vrstu muzike. Voli ona narodnjake, ali nekad drugi pretenduje da uzme bakšiš. A na čemu temeljiš to mišljenje? Vidio sam da se držala za glavu dok sam pevao drugu pesmu, tako da sam odmah znao da neće dati glas. A kako vežbaš pred nastup? Odem u, mislim, ono, u kopatilo. Aj mi glupo pitamo. Među tim pločicama sigurno pevaš nema drage, nema druga, život mi je samo fugna. Nema sad nešto određeno, mislim, šta mi padne na pamet. Nego, koji su tvoji snovi, šta bi radio u bliskoj budućnosti? Pa možda bi skinuo koju kilu. Pa na šta bi onda ličio, bre? Terminator. Kakav, bre, Terminator? Znaš Terminatora? A borba protiv zla? A dobro, to se podrazumeva. Što znači da se podrazumeva da bežimo dok se nisi transformisao u Terminatora?